U Bajinoj Bašti je po prvi put održan Coca-Cola Cup Dunav osiguranje turnir u malom fudbalu u sklopu sportskih igara mladih. Na terenima Petar Stević nadmetalo se 7 ženskih i 6 muških ekipa uzrasta 2006. godište i mlađi. Sve na najvišem nivou i izuzetno smo zadovoljni kako uslovima, tako i odzivom dece. Posebno ono što bih hteo da pohvalim je na ovom današnjem gradskom finalu, gradskoj završnici, broj ženskih ekipa u Coca-Cola Cupu, jer ovo pokazuje da se ženski fudbal vraća u Srbiju na kao što je nekad je bio. Okružno takmičenje u Coca-Cola Cupu kao i sva okružna takmičenja bi trebalo da budu krajem maja, početkom juna kada se završe sva gradska prvenstva, jer preko 30 gradova je domaćin Coca-Cola Cupa. Pa danas smo jako zadovoljni zbog jedne specifične situacije. Prijavilo nam se sedam ženskih ekipa, što je jedan zaista veliki broj, možda čak najveći broj u regionu na svim ovim igrama. Zadovoljni smo, zaista ovdje ima preko 200 dece. Devojčice su bile jako zanimljive, pobedila je ekipa Bajine Bašte, ekipa koja je, da kažem, sastavljena od nekoliko devojčica koje i treniraju fudbal, pojačane sa par devojčica koje, eto, imaju smisla za fudbal. Ostale ekipe su većinom bile odbojkaške i košarkaške i bilo im je jako zanimljivo da se oprobaju i u fudbalu, bilo je jako simpatično, bilo je lepih golova, lepih akcija. I lepo da istaknem da je dosta ekipa u fudbalu bilo i ženskih i muških. Propratio sam pre svega ženski deo, gde mogu da kažem da dosta ima dece koji se bave sportom i pre svega drago mi je što je to i u fudbalu. Bilo je zanimljivo i mi smo došli zbog toga da se zabavimo, a usput smo im pobedili, tako da je još bolje. Da li ti inače treniraš fudbal? Trenirala sam ranije, sada ne. Bilo je lepo dok smo igrali utakmicu i pobedili smo. Pričali smo dok nismo igrali i kada neko promaši gol, mi mu čestitamo. Da smo učestvovali u ženskom malom fudbalu, bilo nam je zadovoljstvo. Mi treniramo odbojku, ali pokušali smo da igramo fudbal, bili smo drugi uz pomoć našem treneru i to nam je zahvalnost. Ovaj turnir je odlično odrađen, sviđa mi se organizacija. Drago mi je da je u našem gradu, u Bajinoj Bašti, i mislim da će sljedeće godine biti veće učešće što se tiče ženskih ekipa. U muškoj konkurenciji desilo se da finale igraju dečaci različitog uzrasta, ali je sve proteklo u duhu fair playa. Pobjednik je ekipa Bajine Bašte, drugi je Partizan, a treći Krajišnici. Ja sam Uroš Đokić i naša ekipa je Partizan. Igrali smo protiv starijih od nas, ali smo zadovoljni kako smo igrali. Ja sam Stefan Radovanović, član sam pobedničke ekipe na ovom turniru. Zahvaljujem se sportskim igrama mladima i nadam se da će sljedeće godine biti mnogo više učesnika i da će se što više dece baviti sportom. Tri prvoplasirane ekipe dobile su majice i medalje, a pobednici će krajem maja učestvovati na regionalnim igrama u Priboju.